Dobrodošli na kanal Classic Games. Dragi moji, pozdrav, evo moram snimiti još jedan video. Sad u povratku, sad ćete vidjeti što sam uočio. Pogledajte, kraj željezničke pruge. Našao sam ovu kutiju za sunčane naočale, piše Lacoste. Evo sad, da li je to original, ne znam, nemam pojma, da vidimo ili ima šta unutra. Evo, bome, sunčane naočale unutra. Sunčane naočale. Ne piše. Piše hope, nada. Ovdje ima neki, nešto ima, neki znak, ali ništa ne znači. Vjerovatno dugo stoji, kisnulo i svašta. Evo, krpica za čišćenje. Pa ništa, ponijećemo ih. Ko nađe njegovo, jel tako? Tako se kaže. Sad piše na kutiji Lacoste, da li su tu Lacoste naučile, pojma nemam, na njima ne piše ništa, piše nešto drugo. Eto, vidite, šeta se i pronađe se nešto. Možda imaju neku vrijednost, možda nemaju, nemam pojma. Evo, zaklopit ćemo. Idemo dalje, što ćemo. Neću i ostaviti, bilo bi šteta. Evo, dragi gledatelji, stigao sam u auto, malo sam i očistio. Ovo je sunčane naočale. Dobre su. Ništa nije oštećeno. Nisu rasklimani. Ovi držači, jel? Za uši. Dobre naočale, eto. Naravno, kutija je malo prljava. Malo se vam odlijepilo. Možda je duže stajalo i kisnulo i tako. Ali uglavnom, naočale su skroz ispravne. Kutija ih je zaštitila. Ništa, ako vam se sviđa ovaj moj pronalazak, zanimljivo je sunčane naočale, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav!